Marko, prvo što ću reći, neka je sa srećom. Hvala. Čuo sam malo predevni red, da tako kažem, red vožnje. Ima tu dosta nepoznatih lica, ali onako generalno počinjemo danas. Kad počinje prvenstvo, kako će se radi? Danas počinjemo normalno u celoj kombinaciji, kao što smo zadnje dve godine bili s istim stručnim štabom, gde će za fizičku kondiciju da bude zadužen profesor Milan Stavel. Sotir i ja, što se tiče ovog terena, da kažem, gde da i oca nam se vratio posle teške povrede, da kažem, oporavio se posle teške povrede i vraća se on u stručni štab, to je sigurno. I krećemo u standardni ritam, znači treninga, kao što sam rekao na početku, u subotu će da odlučimo šta će sa igračima koji su ovde sad trenutno na probi, da kažem, tri igrača su nam na probi, Ilić Stanko, Nikola Krstić i Skopnić Petar su nam trenutno na probi, tad ćemo da rešimo šta će biti sa njihovim statusom. Čekamo u petak potvrdu nekoliko naših igrača, da kažem, koji su bili i nekoliko pojačanja treba da nam potvrde do petka, tako da ćemo da u petak subotu znamo malo bolje rosta. Znači, što se tiče ovih starih, tu je Matović iz Kansasu sigurno, vratili smo iz Nemačke, da kažem, naše dete koje igra u Niboku, Strahinja Stanković, on je prošle godine bio u Minhenu u njihovoj akademiji, dogovorili smo saradnju, još jedan igrač novi koji je sigurno, to je Nemanja Mitić, sa njim je dogovorena saradnja, on je ovde na centarskoj poziciji doveden, znači sa Matovićem za zatvore poziciju u pet. Tako da se popunjavamo polako, Pendić treba sutra da se priključi, tako da će biti to sasvim dobar roster. Vidim tu još nekoliko, da li su ti momci na probi ili... Možda vidite nekoliko novih lica, da kažem. To ima neko ko je poznat ili ne? Iz naše mlade škole, da kažem. Ovih trojica što su na probi, Ilić Stanko igra u Velikoj Plani, u Dinamiku igra, dobar igrač, vidjet ćemo kakva će situacija sa njim da bude. Skoknić je prošao mlađe do kadeta, je stigao u Crvenoj Zvezdi, posle toga je išao na koleđ, u Americi je bio. I Krstić Nikola, da kažem, to je naš Piroćanac, da ga predstavim, njegov otac igra u košarku Pirotu, Miša Krstić, on je sad došao ovde kod nas na probu, pa ako može da ga vratimo da živi u Pirotu. Dobro, ovo na probu, to je kao može ili ne može, ali s obzirom da govoriš da se radi o igračima koji imaju već svoje ime, da li to znači da se čeka dogovor sa njima ili ćete odlučiti kako ćete u zavisnosti od drugih igrača? Zavisi od drugih igrača, ali pre svega zavisi od njihove trenutne forme. Hteli smo da proverimo njihovu trenutnu formu, njihov teren, a što se tiče uslova, to ćemo lako da dogovorimo. Znači, iskusni Mitić, koga znamo i od koga smo stalno strepili, je, da tako kažem, pojačanje koje će praviti razliku, kako vi to zovete. Tako. Dobro, neka je sa srećom, Marko, pa ćemo se viđati. Hvala.